Tri decenije vizije i posvećenosti, postavljanje standarda u kvalitetu pruženih usluga. Sve to je TRA grupaciju značilo kao modernu kompaniju koja klijentima širom sveta pruža sledeće usluge. Fizičko obezbeđenje objekata, obezbeđenje vojnog transporta, uključujući prevoz i organizaciju, logističke usluge, obezbeđenje javnih skupova, bezbednosni konsulting i zaštitu VIP lica. Mi smo kao primarni biznis počeli sa obezbeđenjem objekata pre davnih 30 godina, ali umeđu vremenu smo prepoznali zahteve tržišta i prepoznali smo određene prednosti koje možemo da iskoristimo na tom tržištu i onda smo se blago priorijentisali na namensku industriju. Sada je naš kor glavni biznis, svi poslovi koji su vezani za namensku industriju. Sa naoružanja i vojne opreme najbolje i pokazuje koliko je posao TRA grupacije važan, ali i rizičan u isto vreme. Prevoz i organizacija transport uz obezbeđenje, zatim pribavljanje svih dozvola u zemlji i inostranstvu za prevoz naoružanja i vojne opreme, zahteva veliku mobilnost timova, podsećaju u ovoj kompaniji. Proces je vrlo kompleksan i on zahteva poštovanje svih zakonskih regulativa u svim zemljama kroz koje to oružje mora da prođe. Mi radimo isključivo u skladu sa zakonom svih zemalja u kojima radimo i to uključuje prevoz robe u sve pripadajuće potrebne transportne dozvole i organizaciju svih oružanih pratnji na teritorijima kroz koje krećemo. Mogu da spomenem da smo recimo učestvovali u organizaciji transporta prevoza podmornice iz Crne Gore do Srbije. To je bio onako vrlo jedan lep projekat u kojem smo učestvovali i generalno dosta drugih nekih projekata za koje smo stvarno zaista ponosni da smo bili članovi tog tima. Tako da generalno u 30 godina naše karijere zaista ima mnogo stvari koje možemo da pomenemo kao jednu ovako relevantnu informaciju. TRA grupacija ispunjava sve zahteve svojih klijenata, kreirajući najbolje rešenje. Uz pouzdanost i preciznost, bilo u drumskom, pomorskom ili aviosaobraćaju, u najkraćem roku ispunjavaju zahteve klijenata. Sve to je, kako podsećaju u kompaniji, proizvod tradicije i predanog rada koji je započet još 1989. godine.